organizovali oko 180 turnira u različitim kategorijama. Imamo registrovano iz Beograda oko 800 tenisera i kao što znate, trudimo se da svake godine u nekom segmentu napredimo naš rad i saradnju sa vama. Kao što i uvek kažemo, saradnja sa vama nije samo saradnja na organizaciji turnira, već to je jedan veliki krug u kome su uključeni roditelji, u kome su uključeni takmičari, treneri, klubovi, grad Beograd koji finansira naše aktivnosti, sve. Tako da nije lako svima da izdržimo ovaj tempo, pogotovo što tenis važi za skup sport, znamo svi da i jeste to tako, na ovom nivou na kome se vaša deca takmiče, ali naš nije jedini cilj da promovišemo tenis na tom nekom vrhunskom nivou, već da ga popularišemo i na nivou omasovljenja ovog sporta, jer jedino putem omasovljenja ovog sporta možemo da opstanemo na tržištu sportova. Koristim priliku da se zahvalim sekretarijatu za sport grada Beograda, koji podržava sve naše aktivnosti, zatim da se zahvalim Draganu Tomaševiću, novoizabranom predsedniku Sportskog saveza grada Beograda, koji je došao ovde da prisustvuje ovoj našoj svečanosti. Hvala, Dragane. Onda da se zahvalim Areni Beograd, gospodinu Grboviću, što nam je omogućio da u ovom divnom prostoru podelimo ove nagrade. I da se zahvalim još jednom i svima vama koji ste došli, koji željno iščekujete. I ono što je najvažnije, tu je naš najbolji junior, Mijomir Kecmanović. Želim da ga svi zajedno pozdravimo. Ako vam kažem da je došao direktno iz Londona, nećete mi verovati, ali on će vam to potvrditi. Dakle, on je bio na Mastersu, pozvanje od strane ATP-a na ovom Mastersu, tako da će vam on reći par reći o svemu tome. I on će vas pozdraviti i reći neke svoje tajne, podeliti kako je on postao ovo što jeste sada. A ja mogu da kažem da je trenutno 133. igrač na svetu, je to tačno? Dobro. Da je u Kini osvojio poslednji turnir, 75.000 challenger, da je pre toga igrao finale u jednom turniru u Kini, a za sve ostale rezultate govori više od toga ATP lista, gde je, kao što sam rekao, 133. Nadamo se i očekujemo sad, vidjet ćemo koji su njegovi planovi, on će vam reći više o tome. Evo, dajem reč Mijomiru. Dobar dan svima. Prvo bih htio da čestitam svima koji su došli ovde i koji su osvojili ove nagrade. To je stvarno prvi veliki uspjeh za vas sve. Isto bih htio da se zahvalim i Savezu i Areni što su me pozvali da dođem danas i da poželim isto svima sreću za dalje takmičenje i turnir. Da, kao što je rekao, bio sam pozvan od strane ATP-a da prisutujem u Londonu na ovom kursu koji je bio za nas i bio sam tamo par dana gde sam i gledao meče i bio sve i stvarno sam dosta toga naučio od svih njih i od igrača i od prezentera tamo, tako da stvarno se nadam da ćete vi jednog dana moći da odete tamo i da čujete sve što sam ja čuo. Pa moj jedini iskreni savjet bi bio da uživate u tome što radite, jer ako ne shvatate to kao igru, da neće biti lako i neće da bude zabavno. Jer ja da shvatim to kao posao ne bi mogo da ovo svaki dan da radim, jer ja iskreno volim ovo i uživam u ome što radim. Tako da stvarno to mi je jedni savjet, da volite igru i da se svaki dan trudite najbolje što možete. Bravo.
ja bih citirao ovaj jednog eminentnog teniskog radnika Dragana Ilića iz teniskog kluba Drill, koji je rekao da je Miomir prvi zvanični pobednik 10 test turnira koji smo organizovali, tako da ovaj, ima sve ovo smisla što mi radimo. I kao što vidite, Miomir je od tog 10 test turnira došao do Challengera. Ja želim svima vama da u narednoj godini ostvarite sve svoje planove, da budu ambiciozni, da budu realni, da budete istrajni, da budete zdravi pre svega, jer jedino tako možete i da ostvarite to sve što želite. I evo, počet ćemo sad oficijalni deo ovaj, dodele nagrada. Da dobiješ pehar, je? Treći. I za koji uspeh si ovog puta dobio? Pa jedno je bilo za prvo mesto na rang listi, drugi put je za drugo mesto na Mastersu i za treći. Svaka čast. Romana, za koje si ti mesto dobio ili već koji uspeh? Ja za drugo. Ja sam zaboravio. Drugo mesto na rang listi ili na Mastersu? Ne, drugo mesto je na Mastersu. Do koliko godina, samo da precizujem? Prošle godine je bilo do prvo. Znači, tebi je drugi put ili treći? Drugi. Hvala ti, Vuče, zašto si ti? Ja sam za prvo mesto. Da, nešto je baš lep pehar. Meni je ovo drugi put. Pre dve godine sam bio treći. To je bilo do 12? Da. Svakače, znači nastavljaš dobro. Nikola, ti mi reci, to je drugo mesto. Drugo mesto na Beogradskom mestu. Dobro, gde je to bilo, protiv koga beše? Protiv njega u finalu sam izgubio 7-5-6-4 na reketu. Aha, dobro. Hvala ti. Vuče, znači dva pehara, prvo za prvo mesto, a drugo? Da, a ovo je za prvog Beograda. O, svaka čast, znači tebe ove godine maksimalan učinak, zadovoljan si, da. Tako? Hvala ti. Nikola? Treće mesto na Mastersu. Ja ću samo ovo, da. Treće mesto, protiv koga si već igrao? Protiv Neša Smarta. A, to je isto bilo na raketu, tako? Da. Čestitam. Ana, za tebe je bilo super mesto. Prvo mesto? Na Mastersu. To je do 12, tako? U Đukiću je bilo? Da. Protiv koga si već u finalu? Mare. E, dobro, da. Tara, dobro, znači drugo mesto. Kako ti zadovoljno ukupno učinkom? Pa 7 godina, da. Aha. A ovde, da li si prvi put na ovakve dozvoli? Da. Jesi. Andreja, reci mi za koje si ti mesto dobro? Prvo na rang listi. Aha, to je do 12 godina. Da. Dobro, a kako je bilo na Mastersu, beše? Pa, i nije bolje. Mogla je malo bolje? Mogla je bolje. Dobro. Anastasija? Treće mesto na Mastersu. Dobro, to je bilo isto tako na Đukiću, tako? Da. Protiv koga si beše igrao? Protiv Lara? Ne, u polufinalu sam na Danijsku. Aha, da. Znači, klupske drugarici. Dobro. Lara, dva pehara svaka čast. Drugo mesto do 14 na Mastersu i na ranglisti ponestu. Aha, i? Na ranglisti ponestu. O, svaka čast. Kako ti zadovoljna ovom godinom? Pa da, jesam. Ovaj jesen je bila i možda i bolje nego proleće malo, ili tako? Da. Dobro. Hvala vam svima i čestitam još. Hvala. Andreja, čestitam ti na ovoj plaketi, ali možeš samo da pojasniš zašto si dobila, za koje sve uspehe tu plaketu? Za međunarodne turnire, što sam osvojila u Subotici do 14. kategoriju i u Nikšiću do 16. treće. Dobro, a boga mi i ova godina bila super i na domaćem. Možeš da mi podsjetiš koje su sve uspehe bile? Dva Mastersa sam osvojila, srpska do 14. i do 16. Da, i do 14 i do 16. Ti si 2004. godište, je li tako? Da. Svaka čast. I kad se osvrneš na čitavu godinu, recimo početak ili ovo doba prošle godine, pa da li je ova godina bila po očekivanju? Jeste. Dobro. E, sad, ukratko, samo kakvi su planovi za sledeću godinu i recimo za ovu zimsku sezonu? Sad do kraja ove godine neće igrati ETE državno, možda do 16. I možda ITF na Zvezdi u januari. Znači, da, nećeš puno putovati, je li tako? Pa sad do kraja godine. Da. Dobro, a za sledeću ima vremena da isplaniraš. Hvala ti puno i čestitam još jednom. Hvala. Reci mi, Stefane, zašto si dobio? Hvala. Ovaj pehar sam dobio zato što sam godinu završio prvo mjesto u Tenisu Savjeza Beograda. Znači to je do 18 godina? Do 18 godina. A ti imaš koliko, 16? 17. 17? Čestitam ti. Đorđe, reci mi ti zašto si
si dobio? A, ja sam dobio za prvo mesto na Mastersu, tenisu Čelik Beograd, 18 godina. Gde je to beš bio? Na OTK Beograd. A s kim si igra? U finalu sam pobedio Bradović Davida. A, i možete ovako samo da ukratko sumirate kako ste zadovoljni ovom godinom? Pa, ova godina je za mene bila možda i najuspešnija kad igram tenis, osvojio sam 6 turnira, jedna finala sam izgubio. Tako, da, svaka čast. Sve, ja sam zadovoljan i nadam se da će se ponoviti tako sveće. Svaka čast. Đorđe, ti? Pa ja sam zadovoljan, igrao sam par finala i eto osvojio sam master. Predvijek. Jel ste prvi put ovde na ovoj dodali? Treći. Uf, svaka čast. Ti si možda i rekorder od ovih što su tu. Da. Hvala vam puno i srećno i u zimskoj sezoni. Hvala. Sve to stvarno na uspešnoj godini. Ovaj godin je za tebe stvarno bio odličan. Izvini sad na ti, sam počeo da se recimo, da li si ti učestvovao možda na ovakvim sezonima kad si imao 12-14 godina, da li je bio? Na, jesam, naravno, tu sam bio sam dosta puta. Ti si dobio dosta ovih peka na teniski savez? Pa, tad je više bilo teniski savez Srbije. Ne mogu setiti da li je bilo ovo. Čuo sam da si ti prvi osvajaš tenis 10 testu. Pa, sećaš mi? Da, nisam ni ja znao da sam prvi, ali sećam se da to mi je bio Nadi, bilo tamo kod Kajaškog kluba Zvezda. I tamo sam prvi peta koji sam osvojio, prvi turnir koji sam osvojio bio tamo. I to znači se ceo život pamti. Pa reci mi, samo ukratko, kako si zadovoljan ovom godinom i kako se to preko, da li je to plan? Pa, bila je, mislim, bila teška godina za mene i da sam dosta sam kroz svašta sam prolazio, da sam se razvijao kao igrač i na terenu i van i mentalno, mislim sam dosta prepreka imao i stvarno mi je bilo drago da sam mogao na kraju da osvojim jednu godinu da završim. Pa ti si tek malo stariji od njih, imaš 19 godina, tako da navijamo da stvarno učiniš taj proboj za koji znamo da svi da imaš potencijala. I samo poslednje pitanje, jako mi se svidjelo kad se obratio deci, rekao da ti je nešto teško posao i da ako ne uživaju u tome, ne može to dati neke rezultate. Da li bi eto mogu malo da mi kažeš tako malo obzirnije na tome? Pa ja stvarno mislim da je tako. Ovo nije neko odrađivanje kao u kancelariji, da? Da, jer nemaš ti nigde da toliko putuješ po svetu, vidiš razne mesta, da upoznaš toliko divnih ljudi, različitih ljudi. Mislim, ja sam samo do sad šta sam sve obišao vidio, ne bi ni zašto menio, tako da stvarno. I dao mi je tenis jednu šancu koju mislim puno ljudi nema i stvarno mi je ono, da to je želim iskoristiti maksimum, dužujem u svakom momentu. Hvala ti i želimo ti mnogo uspeha u nastavku i u novoj sezoni. I ove godine je stvarno lepo protekla manifestacija, to je ova ceremonija i ja verujem da deci puno znači i vidim i po reakcijama, tako da da li ste vi zadovoljni, da li si ti zadovoljni kako je sve proteklo? Ja sam zadovoljen, ali to je najmanje važno. Najvažnije je, pravo da ti kažem, da dobijam lepe povratne informacije i od roditelja i od deca. Znači im i to što je to ovako prigodna, ozbiljna kao neka svečanost, da. A drugo znači im i veličina pehara. E jeste, to nisu su rekli. Mali, da, i za treće mesto baš onako i lepo. I za treće mesto, i veliki, za drugo, da, veliki su pehari. Veliki. Znači, deci, daj neko da pokloni pažnje, da se slikaju. Da. Imamo sreće, odnosno i sreće i umešnosti da pronađemo taj termin kada je neko od naših u tom momentu u piku da, svoje uvek stvarno ove juniorske bude karijere, takve tražimo. Prošle godine je bila Olga Danilović, znamo ko je sve bio prethodno, i Janko, i Bozoljac, i da, ostali svi teniseri, Viktor, da, naravno, da ne zaboravim nekoga, ali u poslednje vreme želimo da to budu juniori, oni su im ipak bliži i po godinama, i oni su im pravi idoli, oni i njih slede, da. Do ovih vrhunskih nivoa treba im dosta, a nadamo se ne treba im mnogo do toga da budu prvi juniori sveta. I zadovoljni su roditelji što se ipak poklanja pažnja deci da ne prođe sve kao godine završila, ali nema veze. Obeleži se, treba se obeležiti, podvući crta na kraju godine, tako da eto i Teniski savez Beograda
podlači još jednu crtu, 2018. je prošla. E, to sam hteo da te pitam malo za eto, kratku rekapitulaciju aktivnosti i uopšte stanja u beogradskom tenisu. Pa, stanje je u tenisu vrlo, vrlo kritično. Da, vrlo kritično. Mnogi klubovi novi ne podižu balon. Samim tim to znači da nema dovoljno klijenata, da nema dovoljno dece, da je u padu popularnost. Registrovano je nešto oko 800 dece, nešto malo manje, a u Srbiji 1500 i nešto ukupno. Da, to su brojke u padu. Da. To su poražavajuće cifre. Tako da nije za pohvalu i ni nama koji se bavimo ovim poslom, bez obzira što se bavimo volonterski, opet je poražavajuće da nešto što radiš, da ne možemo da barem zaustavimo taj pad. Da, sigurno tu, nije sad prilika da detaljno analiziramo, utiču naravno i faktori izvan. Puno faktora, puno faktora. Koji mogu, su ovde u tenisu. Da, ja mogu da vam kažem da Teniski savez Beograda se trudi da uvodimo novine, da smo posljednjih, ne znam, 7 godina, 6 godina uveli da finansijski pomažemo one koji su prvi na listi, znači dobijaju novac, ne dobijaju oni direktno, nego dobijaju klubovi gde su oni registrovani, a onda oni raspolažu s tim parama. Znači to ipak dođe do njihovog teniskog napredka. To dolazi direktno u funkciji njihovog teniskog napredka. Oni odlučuju da li će platiti treneru, da li će platiti termine, da li će kupiti patike, reket i tako dalje. A opet mi pomažemo da to bude po povoljnim cenama nego što je inače. Tako da taj dinar koji dobio, a ja mislim da je to neki 20-30 hiljada dinara po jednom detetu, vredi možda i kao duplo više. Onda drugo, od prošle godine smo počeli da organizujemo to teniske kampove. To je isto jako, jako dobro. To si najavio da će biti... Jest, i sad opet krećemo, nego su sad još uvek turniri u toku. Čim malo zastanu turniri, sad bude pauza, bit će ti kampovi. Oni su jako dobro posećeni bili prošle godine, jer potpuno su besplatni. Dolaze 8 najboljih, treniraju po sat i po nede. Pratio sam, da, što je bilo i u Haronu i u Klasiksu. Jeste. Sad su nam se pridružili i drugi neki klubovi po tom pitanju, tako da ćemo do 14, bit će do 10, do 12 i do 14 godina muško-žensko. Da, malo smo proširili tu bazu. Roditelji su zadovoljni da dobiju nešto besplatno. Posebno zimi, kad je sve skup. Zimi, kad je skup termin i kad je sve skuplje, mnogo, oni dobijaju nešto od Teniskog saveza. I eto, to je to. Sad nam predstoji još do kraja godine organizujemo trofej Beograda. Obavestit ćemo te kada će biti i gde će biti. Očekivali smo da će to biti kao i prošle godine jedan tenis Europe turnir, ali je... Da, sad su nešto premestili, odnosno nisu želeli zimski, svi beže od zimskog termina, da budemo jasni i otvoreni, tako da će verovatno novi, drugi trofej Beograda biti na leto, jer je tada jeftinije, energenti su skupi, da, naravno, sve manje dece. Ja eto i da iskoristim priliku da zahvalim, da znaju i roditelji, da Teniski savez Beograda i sarađuje sa sajtom i eto, i pomaže da sajt funkcioniše i zaista smo zahvalni, jer ja mislim da je to na neki način u funkciji i dece i roditelja da se... Jeste. Od ove godine pomažemo finansijski i rad malih igrača, a ja bi tebi se zahvalim, kako beš ono, ja tebi Serdare, ti meni Vojvodo i tako dalje. Dobro, ovo je stvarno iskreno. Iskreno, ovo što ti radiš i mali igrači što rade je potpuni entuzijazam. Hvala, eto, nije baš potpuni, ali dobro, da, ovo je neka nadoknada za vreme uloženo i trud. U finansijskom materijalnom smislu sigurno nema neke naknade za to, ali to što ti radiš, to isto mnogo znači roditeljima i deci, i mnogo nam pomažeš u našem poslu. I potpuno je logično da i mi tebi pomognemo u tvom poslu. Hvala, tako da, eto, i nadam se da će se i u buduće sve to nastaviti i da nastavimo, da pokušamo da doprinesemo zajednički, da njih budeš sve više, da ovima što su u samom tenisu bude bolje, a onda da nekako pridobimo. Da vam kažem, mi dalje radimo promocije i po javnim, da kažem, površinama. Po školama radimo promocije, u tržnim centrima, na javnim površinama, sad smo bili tržni centar Voždovac, po školama na Novom Beogradu, u par škola smo, sajam sporta, evo sad će biti, na dečijem sajmu isto promovišemo tenis. Gde god možemo i gde god ima prilika. I to isto besplatno uglavnom, da. Potpuno, mi to finansiramo iz našeg budžeta.
trudimo se da pomognemo i te manifestacije da imaju da ponude nešto tim posetiocima. Da. A eto i u školama je to interesantno, deci u okviru svog časa fizičkog oni dobiju časove tenisa. Šta je još dobro? Dobro je to da nas podržava i dalje jako dobro grad Beograd, Sekretarija za sport. Mi imamo, ja mislim, petoricu ove godine teniskih trenera koje po drugu godinu već za redom dobijamo novac od grada i mi njih plaćamo, da, tako da oni za tu nadoknadu budu prisutni na svim tim manifestacijama koje mi organizujemo, a ima indicije da će to biti sada i malo veći broj. Tako i na kampovima takođe. I onda i na kampovima, da, njih koristimo posle i za kampovi, za te promocije. Samim tim, onda ćemo moći da budemo istovremeno na više mesta. Da budemo u više škola, da budemo u više tržnih centara i tako dalje. Tako da, mi ćemo sve dati od sebe. Novak ne može više od ovog da nam da, on je broj plafon, jedan, da, on je najbolji, ali kako da, ja uvek kažem tu rečenicu, Novak je fenomenalan i jedinstven i on je popularan, ali tenis nije popularan. Da, malo je, da, tenis i, nije i utjeca ekonomskog situacije da, i sve da, ljudi da, se plaše, da. Ali eto, bit će prilike da opširnije pričamo, da vas ne zadržavam, da te ne zadržavam sad, i eto, srećan rad u buduće. Hvala i vama i vidimo se sad na vašoj svečanosti. E, da, jeste, hvala puno. Da, hvala.